Molim. Daj mi dževada. Dževada mi daj. Koga ti daj? Dževada. Staj. Momak, dževad izašao. Mogu ti ja ta pomoć? Moraš. Šta da ti pomognem? Gdje je dževad? Otišao konju jedan jebote, bo blesavi. Gdje je dževad? Uši jebem ti majku bludalastu. Daj mi dževada. Daj ti karna moja. Eto ga u frižideru. Majmune jedan idiotski. Nema dževad izašao, volim. Gdje je izašao? Otišao u pičku maternu. U pičku maternu. Stari. Staj. Šta tebe muči? Muči me dževad. Dževad izašao, volim. Daj dževada. To je dževad, boti dževad, mater kad izašao. Daj dževada. Veri, bane. Nemoj jebavati se. Nemoj. Daj dževada. Frajeru. Gdje je dževad? Jebo ti dževad pičku materni. Jebo ti on žena koji budeš imao. Gdje je dževad? Nema konju, majmune. Daj mi dževada. Ma daj ti karna moja. Daj mi dževada.